Ako ništa drugo, na početku ovog klipa, pre nego što vidimo Nenada Marinkovića Gastusa kod Darka, kako se muvaju današnje devojke? Zapravo, Ivana koja je na samom ulasku u elitu, imala neko opila, bila žestoka prema Stefanu Kariću. Osudila svakog šansa, sve žive. Sve žive. Pala je na divne reči Uroša Rajačića, koji je izgovorio, sedeći ovako otprilike, jel tako, na ovaj kauču. Ma ti si jedna ljanka sa obično mala poremećena i ona je... Jao! Još da je sladak! Užas. Vidiju. Da li je moguće, Marko, to? Pa jeste moguće, zato što je ona klasičan onaj tip one najjeftinije separeuše. Bukvalno. Ovakve možeš da nađeš u svakom najjeftinijem separe. U stvari stajanje. Ovo je ipak stajanje po klubovima. To je taj tip. Stajuše. Separe je već neki nivo iznad. Da, to je već malo viši nivo. Ovo je barski bez uslova. Potpuno. Katastrofa. Mene blam. Mene iskreno blam što ovakvi ljudi postoje. Ja sam svakojakih ološa se nagledao u životu. Ovakvog ološa se nisam. Ovo i stvarno. Jesi očekivao to od nje na samom početku? Pa iskreno da ti kažem, na početku mi je bilo još i bilo mi je kao vidi devojka ima stav crni stav, ono glumatanje, pa posle priča ne mogu bez seksa, pa kako kaže Darko, apliciranje koje čega u sebe. Čekaj, sa 19 godina ona ne može bez intimnih odnosa. Ne može bez intimnih odnosa, njoj je teško bez toga, evo vidimo kako priča o tim intimnim odnosima, sve onako najbrutalnijim nazivom naziva sve ono što je radila. Ja stvarno ovakvog oberološa u životu svom nisam video. Meni je ona toliko odvratna da ja, ona mi je jedna od najodvratnijih učesnica ikada koja se pojavila. Ali verovatno kao takva privlači pažnju nekih idiota. Moju pažnju ona ne može da privuče. Da li je to zapravo ono što je odbilo urošanje? Pa i to samo smejanje, ovo što si najavio. Tebi neko kaže na taj način da te muva prvog gde ti moraš bre majmune jedan. Zami se mi kaže ti si ljanka se jedna mala poremećena. Da, kao jao se, super. Dobro, možda nisam baš sasvim normalna ali poremećena nisam. Ali onaj ko muva nije to na njemu da kaže. Šalim se, ne. Ja sam najnormalnija na svet. Šalimo se nekada, naravno. Stvarno je jedan overološ koji možete naći da pije one promo votke na splavovima niže kategorije, na onom stajaćem delu, parteru onom, šta god ono bilo. Mene ona tako asocira na takvu prljavštinu i na odvratluk i na grozotu. A uopšte tako nije delovala veliki? Pa izgled zna da prevari. Ili što bi Darko rekao i kasnije da je... Da, kamere ne mogu da se prevare. Darkovi izraz. Aplicirala. Aplicirala semenu tečnost. E, to je 19 godina ima. Jel imaju ovi ljudi roditelji, imaju li nekoga... Kakva je ovo katastrofa? 19 godina. Ma bre, užas, užas. Ja takvog ološa davno nisam video. Evo, to je nešto što vidi za sve njih mogu da komentarišem sve i svašta od situacije do situacije. U koju, evo, ja ne znam, da napravi neki najlepši gest na svetu, meni bi ona ološ bila. Tačka, kraj, nema dalje priče. Jedino mogu da kažem ovaj... Roditelji, poljubite svoju decu, posebno ćerke, ako imate ovih godine. Meće to sigurno raditi kada dođu u kuću. Ovo je blam vek. Ajmo ga da vi da čujemo, da čekam Gastu sada. Da čekam njega, čujem. Ajmo, Darko, izvoli. Mene.